Aha, fino, fino. Ovo meni treba, za moju dijagnozu ovo treba, kažu. Za kičmu, za to, to. Evo, dragi prijatelji, veliki vam pozdrav s konja na Vlašiću. Evo, osudio sam se nekako i jedva se popeo na ovog finog konjića. Idemo malo u obilazak. Kažu da je ovo dobro za moju dijagnozu, za moje noge i kičmu, pa evo da malo se i to isproba. Sad sam iz ključa, kako sam se udao u ključ, a inače sam iz Bugojna, rodio sam se u Bugojnu. Paraliza od rođenja, cerebralna. Nisam. Ovo je od rođenja ovako. Nisam ovo radio, ima jedno 4-5 godina sigurno. Od 2017. činim se. Bilo je zeznuto popet. Sad će to biti belaj pravi. Jedno pol sata skidanje. Trajeće sigurno. Aj, bolje se skida s konja nego s kokaina, jel? Ja. A imaš neke prijatelje, pozvaćeš i valjda da me baci. Nekako, ja. Malo vrućine. Jes fino. Malo manje. Ima li posla? Dobro, ima. Malo se zvona, ovako kako ja raz. Jel' de? Aha. Kako on sluša, jesi ti vidio? A šta, vi ne smijete ići dole gdje djeca idu, jel? Nije ništa, ali ne idem dole na ono što radi. Aha. On ima svoju rusu, ja svoju. Aha, aha. Dole smo se kreni. Aha. Idemo nazad. Aha. Dole mi je mala odšla sa onim malim ponijem. Rekao, ne smijemo za njima. Mogu ti odmah meni dovolj da zajed vidim u ovom gore. Gotovo je. Nisam vidio tebe gore. A mogli smo zajedno, jel' de? Možda zajedno.